Predsednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović najavio je svoje odsustvo i odredio ko će, dok njega nema, obavljati funkciju prvog čoveka najvišeg zakonodavnog organa u Srpskoj. Kako saznajemo, dužnost predsednika preuzet će potpredsednica Narodne skupštine Željka Stojičić iz SNSD-a. Poslednjih dana moglo se čuti da se Čubrilović protivio namerama Milorada Dodika da u Narodnoj skupštini legalizuje ideje o prenosu nadležnosti iz Bosne i Hercegovine na Republiku Srpsku. On se prethodnih dana sastao sa predstavnicima američke administracije, predstavnicima Evropske unije i ambasadorima Velike Britanije i Nemačke, a tom prilikom mu je jasno rečeno šta se može desiti ukoliko dođe do najavljenih prenosa nadležnosti.